Pobednik prvog Škembe festa održanog na Starom jezeru je ekipa banatskih kulinara koji su i organizatori ove manifestacije. Radomir Hrkalović iz ovog udruženja ističe da im je želja bila da promovišu ovo pomalo zaboravljeno jelo. Ja bih samo hteo da pojasnimo šta je to škembić, pošto ljudi imaju loša predrasuda vezana za škembiće. To nisu nikakva creva, to je jednostavno želudac. Kao što deca dajemo pileći, kako se kaže, bubac, želudac, tako je ovo, ajde da ga nazovemo goveđi bubac. I to je jedno izuzetno jelo, da nepravedno zapušteno jelo. Po meni. Priprema je najvažnija i ona traje minimalno dva dana. Jedan dan mora da se iskuvava, da se sprema, da bi se sljedeći dan pravilo ovako gotovo, što se kaže, začinjeno. Treba dosta truda. Šta je neophodno da se naprave dobri škembić? Volja. Volja i ko voli da jede, ko ne voli da jede. Mislim, ne daj Bože, onaj ko se dvoumi, ne daj Bože da bude pod mene kad ga spremam pred pripremu za završno jelo. Inicijator ovakvog takmičenja je Milorad Šibul, a kako ga u Vojvodini nema, Kikinda je postala prvi grad u kom se održava. Zato što ja volim da jedem škembiće, ali nema u Kikindi da se kupe dobre škembiće. I onda ideja je bila, a i drugi vole, pa što da ne mi napravimo, kad bi već imao da se kuva riblja čorba, kad ima gulaš, mislim da ima potencijala i za škembiće. Ne da nema u restoranima, nego jako je teško i nabaviti po mesarama, to treba se naruči, da se čeka. Ono što je specifično, to je sam ukus. Specifično kod škembiće je ili voliš ili ne voliš, nema neka sredina. A evo i šta je neophodno za pripremu škembića. Ovo su juneći škembići, potrebni su juneći škembići i plus začini. Paprika, neko stavlja beli luk, peršun, celer, sve zavisi od ekipe i sve zavisi od volje kuvara. Iako je bilo predviđeno 8 ekipa, 6 se takmičilo i to iz Kikinde, Novih Kozaraca i Banatskog Velikog Sela. Žiri u sastavu Ištvan Patak i Tomislav Subotički i Veljko Vidicki ocjenjivali su ukus, boju, kakvoću. Pobednici Banatski kulinari osvojili su kotlić od 30 litara, drugoplasirana ekipa Zoran Dražić i prijatelji kotlić od 16, a treće plasirani Mašin.co nagrađeni su kotlićem od 10 litara.